Люди, погодите, что там нас играмо? Что там нас играмо? Ну что? Ну что, мало? Роза новое найглупый видео на YouTube, да. Ничто не чуть. В главном... Данас играмо Clash Royale. Отваримо free chest. Chest opening. Lako sam goblin. Goblini! Šta je sad epic sigurno? Ali što? Nije? Fireball? Ja imam fireball! Neko se... Ja još nemam ove challenge, tako da još nekam s tima challenge. Ja... Oprostite... Ako budem kašljao... Ako se video bude završio pre rano... Znači mi imao temperaturu... I to je to. Tako da idemo... U battle, mislim, šta će drugo? Šta, otiću svemir? Ne, sigurno. Otišem sam ja, da odem na sunce pipnut. Sunce, koji je player? Ne, naravno ići kroz koše. I snimat. Na YouTube video, oh my god, oh my god. Okej. Kasnije ću uključit facecam i taj dio ću izrezat definitivno. Oh my god, moja. Ok, nastavljamo. Za sad on vodi, ali sam imao dobar napad, priznajte. Ajde mi je u napad, šta ću drugo? Ovako. Ajde, tri eliksira, tri eliksira. Da te vidim, oh my god, ne! O ne, o nije dobro, jer nije dobro. Ne, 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 skeletoni, a... Skeleton army attack. Oh, holy mess. Okay. Ajde, knight! Knight! Uništi taj tower! Pobjedit ćemo ovu rundu. Nije runda! Ali. Stop. Battle. Okej, oprostite. O ne. O ne. O ne. O ne. Aaaa, zašto sam bacio Giant-a? To je tako glupa, ovo je. Koga briga? Jer sam ja glup. Naravno, šalim se, jer vi mene obožavate gledati. Jel da? Pa da. Niko me za sad ne gleda.
A daj, toliko o tome da ćemo pobijedit battle. Izgubili smo. Nažalost. Nismo još. Jer se borimo. I jaki smo i ne odustajemo. I izgubili ljudi, sad ću upaliti facecam, ne brinite se. Ali ko se pauze. Ljudi, sada, i da ljudi, da, sada igramo čak i s Mišem. Prvi fejska na kanalu, majko moja. Da, imao sam 60 trofeja, izgubio sam jedan u onaj borbi. Jedan trofej. Kakav je dnevni plan? Ja sam je jedini sam ja lud da snimam ujutro. Oh my god! A vi ste vjerovatno da, vi ste u školi sad. Neki nisu. Lud sam ja, ne brinite. Da upadnem u 2v2? Ajde. Bih trebao danas dobit magical chest. To je magical chest. Okej, dobre karte, sve je super. Okej, su... What? What the? Šta? Ovo je... Kako se već ovo zove, ne znam pojma. Vi čujete kliktanje. Šta nije dobro, ali šta ovo je beskorisni miš, oh my god. Na tabletu ja imam miše. I vodimo ovaj glupi miš vaš živci. Mene ne. Bane mene ne. Oće me hoće to ću te živcirat ko da sam ko šta si živcirala. Three crown. Već peronja. Peronja. Ja sam peronja. I Ilija. Ne. Ne. Šta kako ćete? Neću! Što je ovo? Ovo neki bug. Šta god da li. Dobro, samo znam da sam dobio silver chest. Crown chest, ljudi, idemo ga otvorit. Sviđa, nosim stisna na njega. Sa prstićem. Dobra, ajde. Sa srednjim prstem. Mogu obavljati tarčere. Super. I najte! Come on! Čekaj, koji sam ja level? Dva. Treba mi još jako puno. Ovi fejske mi je jako loš, iskreno. Šta vi mislite? Da, iskreno, šta vi mislite? Ovo je fiskam prelaš. Ovo je prelaš.
Upgrade, oh, bravo, ja sam smotan, ljudi, ali iskreno, nisam, šalim se. Dobro sam. Dobro, nisam umrlo. Pa nisam da. Ni malo. Level 49! Ovo je drugi video na kanalu. 2.video. Video na kanalu. Puko, ovo već traje, ovo traje već 10 minuta. A šta da još radim, upgradeo sam, dobio goblina, ovo je bio mini opening chest. Malo smo vidjeli clan chest, o to sam imao malo. Tako da, ono. Napravit ću novi kanal koji će se zvati Petar Petar, da kojeg sam već imao. Pa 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 pa.